Vuče, jesi tu? Tu si. Ovo sam stavio samo kao šlagvor da te malo raspoložim, pošto si čekao neko vreme tu kod nas u režiji, a znam da znaš i Annie Lennox i celu ovu matricu tih 80-ih te muzike. Here Comes the Rain, pesma koja ti je omiljena ili ne? Apsolutno. Apsolutno. Smo odrastali, ali nekom onda tu da spominjemo godine. Ne, godine nikako, ali kao, ali godinu kao godinu, kada je Novak Đoković u pitanju, možemo nekako da spomenemo i evo, već smo sad ustanovili praksu da te zovemo svaki put kada su neke situacije koje bi želeli da opričamo ovde kod nas u emisiji, a do Noleta ne možemo da dođemo direktno, osim preko snimaka, tako da se radujemo tome što je učinio. Gledao si ovo što kažu klinci, turnir na turnirima, gde je ponovo osvojio prvo mesto, kako ti se čini? Pa da, bio sam u funkciji specijalnog izveštača Kurira od petka ujutru do kraja i rekao bih dobro procenjen ovaj moment kada doći, s obzirom na to da je Novak do tada ostvario već dve ubedljive pobede protiv Cicipasa i Rubljova, a onda, eto, održao meč za pamćenje sa Medvedevom, koji je zaista bio pravi teniski triler i, da kažemo, jedna prava teniska prizna u ono što nas očekuje u ostatku Novakove sezone i u ovim, da kažemo, zaista veličanstvenim sportskim nadmetanjima koje će imati sa pripadnicima te mlađe generacije teniskih asova. Iskreno, događaj po događaj je bio mnogo impresivniji u Londonu. O2 arena je svakako jedno mnogo i veće i tehnički kompleksnije u pozitivnom smislu zdanje, ali dobro, evo druga godina od kada se završni Masters održava u Palo Alto Touru, pod velikim uticajem naravno italijanskog faktora u ovoj ATP organizaciji, predsednik Italijan i marketing manager Italijan i tako dalje, tako da je to sve dobro prošlo. Novak je bio sjajan, pokazao je upravo, to jest potvrdio reči Taylora Fritza sa preskonferencije posle polufinala, na kojoj je rekao da se razumemo, kad Novak igra, on pobeđuje, na drugim turnirima nas 15-orica, 20-orica imamo neke šanse, ali kad je Novak tu, on je prikosnoven i tako je zaista i bilo. Srećom, pa je meč protiv Medvedeva bio, nije imao rezultat skuznat i Novak je po šesti put osvojio završni Masters, izjednačio se sa Federerom. Također napomenemo da je Novak jedini igrač koji je četiri puta uzastopce osvojio ovaj turnir i još jedan lep rekord, iako Novak ne voli da priča o godinama kao što smo pričali na početku ovog uključenja, da je Novak najstariji teniser koji je osvojio titulu na završnom Mastersu, a da je interesantno najstariji finalista bio Artur Ashe koji je imao isto 35 godina, ali tek nekoliko dana manje od Novaka, a Novak je pobedio. Tako da ove godine uopšte ne smetio Novaku, on je kao vino, što stariji to bolji i u tom smislu nadamo se da će sledeće sezone biti impresivne, možda jedan od najboljih za Novaka. E, aj samo malo da pričamo o tome. Znaš, priča se o tom napitku, Novakovom koji koristi, prvo ćeš o tome nešto da nam kažeš, a sa druge strane ono što je nekako uplašilo se one koji vole Noleta, a to je bio taj trenutak gde je u krupnom kadru ta njegova ruka onako nekako pokazuje neke znake krajnje izmorenosti i jednog stanja koje ne može da se podvede pod normalnim zdravstvenim stanjem. O čemu se radilo, šta se desilo i kako to komentarišiš? Pa da, Novak je sam rekao kad je upitan bio za njegovo fizičko stanje i za njegovu kondiciju, odnosno kako izdržava ove napore u ovom dobu. Verovatno je sa malo cinizma je rekao da ne postoji ni jedan magični napitak pomoću kojeg on ostaje i opstaje među najboljima. U pitanju je klasičan energetski napitak, zapravo ne ovaj koji se tako podrazumio, nego onaj koji je vjerojatno na bazi izotonika i koji daje energiju. Inače, svi ti napici su testirani. On ne može da unosi nešto u svoje telo što nije u skladu sa ATP regulacijama. Čisto da znate, na početku svake sezone svaki igrač potpisuje jedan vrlo, vrlo ozbiljan ugovor u kome se stavlja na raspolaganje za testiranje protiv dopinga u bilo koje doba, dane i noći, gde god se nalazio. I verujte mi, znam tenisere koji su na dan svog venčanja išli da rade doping test.
Tako da ovaj... Dobro, taj deo smo rešili. Taj deo smo rešili. Molim te, ispričaj mi tu situaciju, zato što deluje, znaš, još taj krupni kadar i ta ruka koja se trese, deluje vrlo zbunjujuće. I o čemu se radi? Ništa čudno, Bole. Iskreno, ništa čudno. Pa svako ko igra tenis i ko, na primjer, odigra jedan naporan meč, u kom je stanju telo, ruka i sve ostalo, to je normalno. Na kraju... Konačno, čak evo, možemo da se složimo i za neverovati da se tako lepo rešila ta situacija posle svega onog lošeg, Novak ide u Australiju. Šta očekuješ od publike, šta očekuješ od Noleta? Nole je rekao čak da ne bile neke priče ovde, i karte će biti finansirane za sve naše navijače, samo da ih bude što više. Tako je, pa Novak je baš u Torinu i to kad je saznao, da će, da je, da su australijske vlasti dozvolile, tačnije poništile zabranu ulaska u Australiju od 3 godine. On je tu vest primio u Torinu i veoma radostan i obradovan. Mojim kolegama iz sport kluba je rekao da je plan da jednu količinu karata učini dostupnim predstavnicima srpske zajednice koje su mu i tekako puno pomogli, bili uz njega, održavali proteste, podrške i ispred advokata i ispred pritvora, kako ga je Novak nazvao, i da je to jedan od načina na koji on planira da im se oduži. Drugi je, naravno, da ih posjeti u njihovim zajednicama, da bude s njima u Australiji, kao što je činio i za Božić i za Novu godinu, svih ovih godina. Znači, Novak zaista želi da se... I to je jasno. I to je jasno. Kako misliš da će australijska publika reagovati na Noleta? I kratko mi daj, pošto moramo da žurimo, Vuče, kratko mi daj tvoju prognozu njegovih želja i mogućnosti za Australiju. Ali prvo australijska publika kao takva. Kombinovano. Mislim da će jedan deo publike svakako zdušno podržati Novaka i će biti oduševljen time što je tu. Među njima će najglasnije naravno biti pripadnici naše dijaspore, ali rekao bih i svih drugih iz bivše Jugoslavije. Pa vidjet ćemo. Na Australiji uopšte se dešavala razna situacija sa publikom. Nadamo se da će Novak biti jači od toga. Ja sam siguran da će to i uspeti. U teniskom smislu, apsolutni favorit Novak Đoković. Uz njega, naravno, i ovi mladi lavovi, Medvedev, Rune, Rubljov, Rud i tako dalje. I sledeća godina, da će Bog, sa odličnim početkom Australije koji smo navikli, bi trebalo bude godina triumfa i godina u kojoj će Novak postati prvi igrač koji je osvojio 23 Grand Slema u istoriji tenisa. A sa tvojim rečima, neka odu pravu Božije uši, pa neki odatle ide pomoć. Moram da ti kažem, ako i ne znaš, Hrvatska Kamerun je uvijek 0-0. Ne znam šta si ti očekivao od ove utakmice, ali da ti kažem, i pored svega, znam da će biti neki da kaže, samo nek Kamerun dobije, ja kažem nek dobiju komšije, pa ćemo posle lako. Hvala ti puno.